Život demantuje naučnike, najstarija osoba na svetu, Suzana Mušot, ima 116 godina i svaki dan doručkuje slaninu. Znači, svetske sile govore kako slanina ovo ono, ali moramo da se borimo. Srpski brend, srpska slanina, sa Zlatibora. Dođite u Kačarevo na Slaninu jadu 29. od 18. februara do 21. februara. Slanina iz raja izašla.